verovali ili ne, da bi jedno vino nastalo vino, mnogo je truda potrebno. Ako pričamo o vrhunskim vinima. Sada pričamo o vrhunskim vinima. Vinograd, čuvena ona izreka kaže, vinograd traži slugu, a ne gospodara. Znači, toliko ima stvari koje morate da uradite u vinogradu pravilno i u određenom vremenskom periodu. Znači, morate da budete ono timely, da planirate kad ćete šta uraditi. I osim toga, znači, pored tog vašeg truda, morate da imate prave vremenske uslove. Znači, mora i priroda da učini svoj deo. I kada vi dobijete to kvalitetno grožđe, oberete ga i kasnije godinama pretačete u tu bocu. Znači, treba to grožđe da se izmulja, da se preradi, da se, jel tako, ispresuje, da dođe fermentacija. Pa možda čak evo kod crvenih vina ode u neki kvalitetan, recimo, francuski barik. To je bure od 225 litara koje je nagoreno iznutra pa daje onako prijatnu, finu aromatiku vinu. I vino, znači, od godine berbe dok ne izađe u prodaju, prođe 3, 4, 5 godina ponekad. Prosto nekako za ljubitelje greota, vina... Greota, bre. Greota je mešati ga sa bilo čim. Treba mu se zaista posvetiti, potruditi se da razumemo sve to. To je negde, ajde da kažemo, moja, ne preporuka, nego moja misija, da ljudima to prenesem, tu ljubav prema vinima i da ih to onako interesuje, da ih zanima, prosto da istražuju. Rekao si da vinograd zahteva slugu. I u jednom trenutku si mi spomenuo da se berbe noću rade neke. Šta je sa tim? To je priča teroara, ono što smo malo pre spomenuli, jer određene regije imaju manji, a određene regije veći broj sunčanih sati. Tako postoje neki topliji klimati i taj topliji klimat može da negativno utiče, naravno, vinovoj lozi i grožđu je potrebno sunce, ali umereno.